na našem oglednom polju strnih žita, to je znači demonstracioni ogled strnih žita, imamo 29 sorti, 19 sorti pšenice, 5 sorti tritikaleja, po 2 sorte ječma i ovsa. I vidjet ćete u kakvom je stanju ogled ove godine. Nešto više o vremenskim uslovima i o postavljanju ogleda uvek vam je govorio moj saradnik za ratarstvo Srđan Vidanović. Ovoga puta on je sprečen iz zdravstvenih razloga, imao je zdravstvene probleme, u bolnici je. Mi se nadamo da će se brzo oporaviti i da će se vratiti znači na svakodnevne zadatke. Ja ne znam ko je spremio da nešto više o tome kaže, ali u svakom slučaju nešto više o svakoj sorti reći će vam dr. Jeftić. Nešto više o zaštiti može da vam kaže Dragan iz Agromarketa, tu je i Vlada Rajković, znači možete da pitate i prilikom obilaska oglednog polja o svakoj sorti ponaosob, a možete i posle toga u neobaveznom razgovoru kada ćemo se sastati znači, u parku poljoprivredne stručne službe, da uz malu zakusku razmenimo iskustva i vidimo kakva će biti ova godina. Mi, kao i prošle godine, postavljamo 3 demonstraciona ogleda. Ovo je ogled strnih žita. Imaćemo u septembru ogled krompira i demonstracioni ogled am polja kukuruza. Tako da sve se ovo radi na ovom polju naše poljoprivredne stručne službe sa našom mehanizacijom i našom radnom snagom. I mogu da kažem da je ogled strnih žita zadovoljavajući. S obzirom na vremenske uslove i na ono što je pratilo samu setvu i prihranu i sve ono što je bilo u toku demonstracionog ogleda, mogu da kažem da pšenica jako dobro izgleda. Ječam je malo polegao, vidjet ćete tamo u dnu ogleda, ali takve su vremenske prilike i takvi su uslovi. U svakom slučaju, da kažem da smo mi zadovoljni sa stanjem useva, o tome nešto više može da kaže i dr. Jeftić. Svako pitanje upućeno njemu i njegovim saradnicima, ja se nadam da će naći odgovor. I još jednom da vas pozdravim, da vam zahvalim što ste se odazvali pozivu i da vam zaželim prijetan boravak na našem oglednom polju.